Da li pronalaziš vremena za sebe ili uvek imaš izgovor zašto nemaš vremena za sebe? Šta mislite o tom mom pitanju? Baš me zanima. Baš me zanima šta je to što činite za sebe. Evo ja se zadihala, ali nema veze. Došla sam na ovo magično mesto, pa makar 2 minuta ako nemam više vremena. Ali evo, odlučila sam da dam sebi to zadovoljstvo. Da se nadopunim, da dišem, da stanem, da uživam. Eto i da malo podelim sa vama ovu lepotu na zemlji. Tu su zgrade, to je odmah pored naselja, predivno je. Eto, uživajte mi. Dajte sebi to što vam treba, što čekate da vam drugi daju. Ljubim vas sve puno.